Mi sada govorimo na različitim jezicima. Vi slušate na makedonskom, ja pričam na srpskom. Praksa je pokazala da svuda gde sam ja jako loše govorim engleski. Ali ja svuda imam dobru komunikaciju, jer ljudi žele da čuju to što pričaš. I to je osnov svega. Da li mi želimo da prenesemo nešto što znamo i da li mi želimo da nešto čujemo? Najsmešnije i najbolje komunikacije se dešavaju na izmišljenim jezicima. Ali moramo da znamo da je jedna stvar jako važna. Šta želimo? I to se ne nalazi u srcu. To se nalazi u glavi. Onoga časa kada pođemo na posao, onoga časa kada se opredelimo da nešto radimo i kada to ostavimo sa strane i želimo da imamo neki cilj, u tom času mi postižemo uspeh. I znate ko to najbolje zna? Ispravite me ako grešim, na 350 metara od gradske biblioteke u Skoplju se nalazi pijaca. Je li tako? Svi oni koji na toj pijaci prodaju znaju kako da dođu do svog kupca. Mi smo takođe jedna velika pijaca gde to što mi, pod znacima navoda, prodajemo, treba da nađe svog kupca. Ali mi sad moramo prvo sami da saznamo šta mi to prodajemo, šta je to čime se mi bavimo, koje su naše kantane i vage, koje su naše mere, kako merimo. I tu dolazi do onoga dela koji se na našem jeziku kaže networking, je li tako? Ja sam moram da pomognem šta znači networking. Ko je najstariji oblik networkinga u Makedoniji? Kaži. Vlado. Kako? Vlado, kaži. Na početak, sam početak. Sam početak, kako bi se networking kazao, neko kaže mreža, nije mreža, kako se kaže na srpskom, kako se kaže na hrvatskom, kako se kaže na bošnjačkom, kolo, tanec, znate šta je? To je umrežavanje. Ne, kolo, baš kolo. Kolo, zašto? Kako se igra kolo? Ljudi se uhvate za ruke. Je li tako? I pokušavaju da igraju po nekim pravilima, neko ovako, jer ima teško to, je li tako? I tu imaju koraci koji su vrlo, je li tako? A ima i ono veselo kolo, je li tako? I sad neko igra ovako, ali se svi drže za ruke. I što je kolo veće, to je veselje veće, ili to je tuga veća. To je networking. Onda nam dođe pa nam kažu to je networking. Ali šta je zajedničko i za networking, i za kolo, i za tanec? Tamo gde pukne, gde se ispuste ruke, ende, kraj, ne može svako za sebe da igra. To je sad bitno i za biblioteke, jer biblioteke u stvari predstavljaju jedan, nek se ne naljute ljudi koji se bave naukom, jedan rigidan proces. One žele da klasifikuju, one žele da sačuvaju sve što je novo lele, sve što donosi, jao i kako ćemo to. Sad mi moramo da se nađemo tu negde između i to je bio izazov koji je pratio ovde, dolazimo do nečega što se zove novi izgled. Pazite, i grafički kako se to razlikuje. Zatim, šta se nalazi? Ali, svako igranje u kolu i svaki posao mora da ima statistiku. Da li ima ozbiljnog bibliotečkog poslovanja bez statistike? Nema. I mogu da vam kažem da je to jako važno da znamo da statistika nije izveštaj koji mi dajemo našem izdavaču koliko će nam da pare. On će nam da pare koliko hoće. I to mi možda kažemo šta hoćemo, ali mi moramo da znamo zbog svog posla, zbog sebe. I recimo jedna ovakva mreža, pazite, ovo delo je vrlo impresivno. Ja pričam o novinama Itaka Nazaka, tako, koje su imale 330.000 čitalaca, ali na 21 milion stanovnika. Sad pričamo o jednoj mreži koja ima 1.560.000 posetilaca, ali sad to nije na 6 miliona. Internet je mnogo veće selo. Internet je globalno selo. I sad odjedno moramo da znamo da naša usluga nije samo u Kavadarcima, nego je naša usluga i za one koji su iz Kavadaraca, kojima su tatko i baba iz Kavadaraca i koji kada na internetu ukuca Kavadarci, ako dobije samo biblioteku, ali on je došao u biblioteku. Ako dobije samo kockarnicu, on je došao samo u kockarnicu u Kavadarcima. I gle, statistika nas upućuje šta mi radimo i zašto radimo. Ali to ne možemo samo mi da znamo. Ako idemo na sledeću brojku,
tih 1.560.000 posetilaca, pogodak, to tako deluje moćno, gol, ali tako? Ali to je pogodak, toliko je posetilaca, toliko puta nešto tražilo, što bi se reklo, neko je 3 put, neko je 2 put je 2 put, neko je 3 put nešto tražio, neko 4 puta. Ali to je jako bitno da znamo da to što mi nudimo nije sad i nikad više, nego neko će da dođe da tu potraži nešto i još bitnije, neko je nešto našao. Naravno, odjednom imamo i broj koliko različitih računara, to se zove IP adrese, da vas sad ne gušim, ali da se zna ko je bio, da se zna šta je tražio, pa nije to 1.500.000 različitih računara. To je broj ljudi koji je došao to da vidi i onda dolazimo do nečega što prati ovu mrežu, što je velika opasnost, što takođe mreža, Facebook, koji destruktivno deluje kod nas jer je lakše pristupiti. Mi imamo jednu veoma ružnu osobinu koju ima ceo svet i nije samo za nas rizična, da uvek ono što je lakše priđemo tome, ali je bitno i da se to prati, da imamo od 560 posetilaca do 17.000 po samo jednoj objavi. Ali ovo kao statistika moramo da znamo da je to polje gde mi delujemo, jer to je svet novih komunikacija i mi moramo da naše foldere iz 18. koji su nastali u 19. koji imaju preteču u 17. veku znamo da koristimo. Ja sam moram da postavim jedno pitanje koje je vezano za bibliotekare. Da li neko zna ko je bio najpopularniji bibliotekar u prethodnim vekovima, pogotovo kod žena? Naš kolega, bibliotekar u Duždevoj biblioteci u Veneciji, koji se zove Giacomo, a preziva Kazanova. Giacomo Kazanova je bio bibliotekar. Da li ono što ide oko njega je u stvari deo mašte ili je deo bibliotekarske statistike? Procenjate sami u tim knjigama. Ali, sad idemo dalje, statistika je ta koja to uvezuje i pokazuje koliko je to primenljivo, jedna sad ključna reč, u realnom okruženju. Naravno, ovo su seminari koje naša mreža pravi i koja ima jedan deo koji donosi novo vreme i dolazi nova osaznanja. Na Fakultetu organizacionih nauka u Beogradu, koji studira moj sin, svaki seminarski rad se cepa, uništava i briše. Svaka ocena je 5, odnosno nezadovoljava, ako daje kod izvora nešto što se zove Wikipedija. To nije pouzdani izvor. Ali mi svi kada tražimo, kada nas nešto interesuje, idemo na internet i onda preko jedne čudne sprave koja se zove Google, tražimo osnovnu informaciju, a kada nas nešto konkretno interesuje, idemo na Wikipediju. Pouzdano znam da, ja sam inače član upravnog odbora Wikipedije, Wikimedije u Srbiji, i otprilike znam da je verodostojnost, znači imam pravo to da kažem, podataka na nivou 27%. Jer svako uđe i napiše šta on hoće, pa dok neko ispravi ili ne. Ali internet je čudo. Iz veoma poznanih informacija koje imam od mog predgovornika, gospodina Miodraga, on je najveći deo informacija o meni dobio preko interneta, je li tako? I u našem razgovoru mi smo videli nepouzdanost određenih informacija koje sam čak ja postavio. Zašto? Jer su zastarele. Jer su zastarele. Globalni mediji i u bibliotekarstvu traži jednu stvar na koju mi nismo navikli. Trenutnu ažurnost. O tome ću malo kasnije. Ali zapamtite, novo vreme daje trenutnu informaciju, ali sa informacijama koje su postavljene juče. Istog časa kad se bilo šta postavi na novi mediji, je zastarelo jer je prošlo 1 minut. Nešto se desilo umeđu vremenu. A šta ćemo sa bibliotečkim katalozima koji su posljednji put rađeni pre 19 godina, pa nismo stigli da ubacimo još jednu karticu, pa nismo uradili retrospektivnu konverziju materijala, odnosno unos u digitalnu formu. To su stvari koje moramo na neki način da učimo i jedan od tih načina je upravo ovo što smo sad sreli ovde. Znate, ako samo 3 promila, a ja sam siguran da će biti negde oko 19% onoga što se danas bude govorilo ovde, vi primenite u svojoj praksi, mi smo postigli veliki uspeh. A nismo turisti, iako smo odnekle došli ovde,
Iako nećemo vratiti krompir kući i neće nas pojesti oni tamo koji su opasni.